pogrebano i one dve tamo, aj snimit ću vam. I dobrodošli u još jednu autoanalizu, ja sam Nemanja. Evo jednog skroz neplaniranog klipa da kažem o čemu se radi. Znate da sam negde, baš prošle godine u ovo vreme, kupio i sređivao BMW E39 kog sam na kraju i poklonio. I stalno me pitate za taj auto, gde je, šta je, jel živ, u kom je gradu, jel ga prodao dobitnik. Nekako ste se vezali vi i taj auto, verovatno zbog toga što je auto, ta se poklanja i verovatno ste mnogi se nadali, očekivali da ćete ga dobiti i da ćete uživati u tom nekom autu, ali moram da vam kažem da sam se ja vezao za taj auto, jer eto, vozio sam ga par mjeseci i zaista je nekako auto ostavio utisak na mene. I znate, sad ne znam koliko sam pričao na YouTube-u, više sam na Instagramu, par puta spominjao, mislim generalno ne volim da pričam loše o nekome, ali činjenica da je tada dobitnik ispao nekorektan, nije mi se javljao oko prenosa, nešto me lagao, nešto je odlagao, nešto je tu bilo problema, trajalo to mesec i po dana, pa je bilo tu još neke stvari, pa nije mi se javljao na telefon, pa recimo, ne znam, javno bi obećao u klipu da će javiti kad ga bude prodao, ja sam ga zamolio da javno obeća i obećao je zbog čega, zato što sam htio da kažem, ok, prodaje dobitnik auto ili želi neko od vas, gledalca, da kupi auto, neko ko je ispratio ceo serijal i kome se sviđa auto, da ga kupi, međutim ne, on je prodao auto ovako negde i koliko imam informaciju, ali dobro, sad šta da se radi, ne mogu da kukam, da plačem. I znam da ga je prodao, negdje imam informaciju, ne znam koliko proverena, ali da ga je prodao za oko 4 nešto hiljada evra ga je prodao. I posle toga je taj auto izmenio par vlasnika, uglavnom su ga kupovali ljudi koji su htjeli da ga preprodaju, da zarade na njemu. Čak su ga prodavali, ne znam, na oglasu je pisalo BMW 525 autoanaliza, kao da je autoanaliza neka, ne znam, posebna oprema ili edicija ili šta već. Ali dobro, šta da se radi, vi ste mi uglavnom slali slike kad biste vidjeli negde taj auto i vidio sam na slikama sada djelovo mi da nije baš u nekom stanju, da je već to malo negde oštećeno i to, ali rekao šta da mu radim, nije auto više kod mene, ne mogu ja da sada da brinem, da pazim o njemu i šta da radim. I sve je bilo tako do pre par dana kad mi je stigao mail u kome je pisalo Zdravo Nemanja, samo da ti kažem da sam ispratio ceo serijal sa E39, od tada neprestano mislim o tom autu i od danas je taj auto kod mene, tako da će mu biti pružena sva ljubav koja mu i tekako treba. I meni je onako osmih na licu, majke mi, baš sam se obradao kad sam pročitao i kad sam video, rekao hvala Bogu, konačno neko da uzme taj auto, da ga vozi, da ga čuva, da ga pazi i da ga održava kako treba. I čujem se ja sa tim dečkom, popričamo i ja tu popričam i on mi kaže šta planira s njim, treba već neko ulaganje, nešto. I ja dođem na ideju i pitam ga, rekao, ajde da snimimo klip jedan, pošto stalno me pitate za taj auto, gde je, šta je, rekao da snimimo jedan klip, da vidimo kako taj auto izgleda sada, posle gotovo godinu dana. I on kaže, važi, može, nema problema. Tako da, evo, sad treba da se nađemo bukvalno za minut, dva, da snimimo, nećemo u dečkoj gužvi nešto oko posla, nećemo oduzimati puno vremena, čisto malo da snimimo, ajde, evo ga je 39. Ao, brate, koliko je lep. Ne izgleda loše. Sada da se okrenem negde. I evo ga lepotan. Čovječe, evo sad išao sadašnji vlasnik s ovim autom, dakle išao iza mene. Ja gledam u retrovizoru koliko zapravo ludo izgleda ovaj auto. Znači ja sam skroz zaboravio koliko on dobro izgleda. Ponovo sam se sad oduševio, znači ovaj M paket, ovaj branik, ovi farovi, ove felne ovako zatamljen sada, znači baš je nekako mnogo dobro izgleda, moram da vam kažem, baš dobro izgleda i eto, jako mi je drago što ga vidim ponovo. Sada, što se tiče nekog stanja, pa sad popričam malo sa sadašnjim vlasnikom. Koja je priča, samo da zalepim tablicu, ajde, dobro. Koja je priča? Pa, on je auto izmenio par vlasnika, a prethodni vlasnik, znači pre sadašnjeg vlasnika je ovaj auto bio kupio isto sa nekim planom da ga zadrži za neki projekat, za neko sređivanje. Međutim, valjda mu ništa neki drugi auto ili šta već i odlučio je da ga proda. Sadašnji vlasnik ga je kupio, nije ga ni malo tako, ni baš ni platio, onako lepa neka cifra, aj neću sad da spominjem, zamolio me da ne pričam.
Ali taj prethodni vlasnik, sad vidite kad ste mi slali neke slike, ja sam vidio da je tu bilo oštećenje na auto i ne znam, prednji branik i sajtna je ova bila oštećena. Evo vidi se sad tu, još se vide neki tragovi, vidite tu. Međutim, taj prethodni vlasnik ga je neke stvari sredio. I auto, moram sad, ne mogu da grešim dušu, auto trenutno deluje sasvim dobro. Ima sad tu, ne znam, vidim da su sve felne su pogrebano i one dve tamo, aj snimit ću vam, isto su pogrebane, ali kao celina auto ne deluje opšte tako loše. Vidim da je hauba, ne znam sad da li vidite vi, nešto je tu ispucalo, neke ogrebotine, ne znam otkud to, gledajte, ne znam sad da li se to vidi se, ja mislim, ali dobro. Evo vidimo i ova felna, da vidimo da li i ova, bre ljudi, kao da su 22-ke, ne, mislim, dobro, i ovo je niskoprofilna, ali nije baš ono nešto da nema gume opšte, čak ima i ovu zaštitu za felne, mada ne znam koliko to zapravo štiti. Deluje dobro auto. Meni je sad, eto, da zanemarim te neke sitne ogrebotine ili neke stvari, ali u ovom M paketu, znači auto je, ko ne zna, M po vinu i s polja i unutra i vešanje. Tu su prednji senzori, tu su prskalice, tu su ksenoni, tu je svašta nešto, tako da je prelep auto. Tu je ovaj lip. Da vidimo i unutra. Oho, kakve kadice, kakva oprema, brate. Ovo je zaista retkost i ovaj mahagoni, to je neka poseban mahagoni, ne znam, ja sam zaboravio priču kad sam ga sređivao. Ono što primećujem odmah i što sam još pre primetio, pitao sam odmah vlasnika, vidim da su tapaciri zamenjeni, sada su crni. Ne mogu da grešim dušu, dobro izgledaju ovako crno, sad što je neko zamenio, ne znam, ni on menio, ne znam ni on ko je zamenio. Oni su bili dobri što su bili na njemu, ali ovako ovo crno, isto sa memorijom, dobro deluje. Tu je elektro sve, vidite, da vidimo da li radi ovo elektro, radi čak i naslon za glavu. Kakva oprema, evo te. Ovo vozačevo sedište, kao što vidite, samo da ga ne mogu da grešim dušu, ja kad sam ga uradio nije bilo samo farbano, evo već se ta farba koliko vidim dosta iskinula i to je ispucalo, ajmo ovamo. To treba nova koža, i tad sam pričao da treba nova koža, ali ja tad niti sam mogao da nađem kožu, samo da se ja smestim. Tako. Dakle, trebala bi tu nova koža, mada kada su već promenjeni tapaciri možda da se ubace crna sedišta, mislim da bi isto bilo jako dobro. Što se tiče ostalog stanja nekog, pa bre, osim eto da se auto malo očisti, sredi, ali ovako da kažemo sve tu na nekom svom mestu. Da vidimo, medija radi. Inače auto ima šibe fabrički, ima crno nebo, ima mnogo opreme, tu su grejači sedišta, tu su senzori. Vidimo da mu radi zavesica. Radi zavesica. Ajde da spustimo na dugme. Šta da kažem, generalno je manje više sve kao i što je bilo. Ovo sam vidio malo pre da je polomljeno. Dobro. Telefon je tu, iznenadio sam se kad sam vidio, rekao, nije ga niko uzeo. Evo ga, i radi. Čovječ čak ima i karticu. Svaka čast, ja nisam ubacio karticu. Ali radi telefon. Motorola, za njega sam dao ne znam koliko je bilo, 50 evra ili jače, ne znam koliko. Imamo da radi records kamera. Radi i ona, dobro. Ali generalno unutra, to je to, kažem, možda malo neki detailing da se odradi. Ali generalno je to. Ne mogu da grešim dušu. Klimatizacija tu, grejači sedišta. Tu, senzori. Jel ovo? To sam ja menjao. Radi sve. Ajde idemo da se malo provozamo. Da vidimo kakav je u vožnji. To je to, da završavamo.
I evo, posle skoro godinu dana, ponovo sam za volanom ove E39-ke. Pre svega, zvuk, mislim, jeste dizel, ali ovaj 2.5 šestocilindra stvarno se lepo čuje, nekako onako moćno, nekako prede. Ne znam sad koliko možete da čujete na snimku. Bio sam sad, provozao se tu malo po Zvezdari, prešao je možda 5 km ili koliko već, ali dobro, ovdje put nije baš najbolji pa se odmah primeti i oseti ako nešto nije u redu. Prije svega motor je malo promenio zvuk, to mi i vlasnik isto kaže, mislim nije on znao kako se čuje ranije, ali išao i kod majstora i majstor mu je ukazao neke stvari, španjer neki bi trebalo da se promeni i još neke stvari. Na trapu isto možda nešto da se izmenja, kao da lupka negde malo, ali generalno da, vidim da je ručica menjača dobila malo nekog lufta, što nije bilo baš tako, ali generalno je auto ok, nije sada ono da je razvaljen skroz, da je krš, osim tih nekih, da kažemo, sitnica, onakav je kakav je bio, ne mogu da kažem drugačije. Tako da mi je drago zbog toga i drago mi je što, eto, konačno je u rukama dečka koji kupio ovaj auto da mu bude porodičan auto i koji će sada to sve nešto i zameniti, da pritegne, da sredi i planira da ga zadržava, pa mislim da ga zadržava dokle mu se bude vozio i pa nekad naravno treba zameniti za nešto i mlađi i bolje, mada ovaj 39 je zaista fantastičan vozački auto, tako su ga dobro napravili, još kad je u ovakvoj opremi zaista teško da nekad nadmaše sebe što se tiče kao celine i iz polja i iznutra izgled i da ima tog gušta, da ima te draži kad se vozi, zaista E39 je jedan od najidealnijih automobila. I evo, sad sam ovdje na kaldromi, čuje se možda nešto malo na trapu, ali dobro, sredit će se sad, ne gledam auto da ga kupim ili da ga, ne znam šta, pa da mu sad nalazim svaku neku manu. Da završavamo polako, hladno je danas, smrzli smo se, drago mi je pre svega što sam se opet družio malo s ovim autom, ovaj auto je ostavio puno nekog utiska i na vas i na mene i volio bi opet možda za jednu godinu, dve da provozam ovu E39-ku i eto, nadam se da vam je bilo koliko toliko zanimljivo i eto da malo smo evocirali uspomene na ovaj auto, tako da evo koliko je on, znači ja sam ga, ne znam sa koliko sam ga ja bio tad predao, sad ima 324, pa tako prešli su jedno 15-20 hiljada za ovo vreme, tako da nije baš i da nije vožen auto, vožen je. Ako vam se svidio klip, lajkujte video, subscribe na kanal i zapratite Autoanalizu na Instagramu, pa se vidimo uskoro sa nekim novim klipom. Sad malo ovo svetsko prvenstvo da prođe, jer sad je prvenstvo i sad je za YouTube onako malo kritično, više ljudi gledaju fudbal nego YouTube, pa treba birati sadržaj da bi bilo nešto zanimljivo, da bi svi gledali, jel tako? Pozdrav, ćao!